Narodni prvak. Bio jedan pogovorio: Allah imanet narode ja odoh. A kućeš odoh veli. Pa kako ćeš? Fino veli, odvojit ću se. Pa kako ćeš se odvojiti? Uzdići ću se veli. Helem, narod ga pusti, a on se uzdigne. Ehej, narode, stane taj da viče odozgo. Kako je? Dobro je veli narod, a kako je tebi? Bolje, mnogo bolje. Siđ der malo, zaviče narod. Siđe on dolje među narod, pa veli, evo me. Da popričamo, veli narod. Te tu stanu i udare u priču. A što nas bolan ne bio, ono ostavi. Nešto sam se bio ražalio, veli taj što se uzdigao. Kako to? Tako i tako, veli, nešto mi se stislo i velim, ostavit ću narod. Pa kako to, pita narod, bio sam tužan, na duši mi nekakav teret, na srcu nekakva tuga, pa rekoh, uzdići ću se, ostavit ću narod. Zar tako? Tako. I baš moro, moro. I sad malo došo.